Poštovani prijatelji nauke, prijatelji Kulturnog centra Novog Sada i ovih predavanja, nakon jednog dužeg perioda kada nisam držao predavanja zbog sveokupne situacije u Ukrajini, trebalo je to sve popratiti, trebalo je tu ući detaljno u sve to, evo nas ponovo ovdje. Prije svega moram reći da ja ne stojim niti iza jednog predavanja koje se ovdje drži, iako mnoge ovdje predavače poštujem, osim iza svojih riječi. Znači, stojim isključivo i samo iza onog što izgovorim ja. A i to je nekad možda upitno, jer ako nađem bolje dokaze, ja napuštam stare hipoteze. Zahvaljujući direktoru ovog kulturnog centra, on je i dalje najjača institucija. Ovo predavanje koje ćete danas imati prilike slušati o Kini. Takvo predavanje ne postoji ni u Šangaju, ni u Pekingu, a kamoli na Balkanu. Pa ajmo krenuti od početka. Sunce je pomalo izlazilo nad Beogradom, nad Batajnicom, nad Borčom. Jedna zraka odbila se od Dunava, osvijetlila je zgrade i ljudi na Bežaniji u novogradnjama, i ono su najveće novogradnje u Evropi, jer nijedan grad se u Evropi ne gradi kao Beograd i kao Srbija, i nedavno mi je bio prijatelj i rekao je, pa ovako se gradi možda samo u Kini. I ti ljudi su ostali šokirani od jednog nevjerovatnog prizora. 6 putnika umornih od dalekog puta, sa dalekog istoka, prešlo je 1000 kilometara i spuštali su se na beogradski aerodrom. Čelične kineske ptice, vidite ih ovdje, moćni kumpengovi. I ljudi koji su se tada probudili, koji su ranoranioci, gledali su ih svojih očima. U taoizam sam se zaljubio još na prvoj godini fakulteta. Profesor Štošić nam je u sklopu predavanja, odnosno semestra Uvod u misterij Krista i povijest spasenja, to je predmet na prvoj godini, jako interesantan, temeljna je bila knjiga pravog pape Ratzingera, ovaj danas je po mom mišljenju antipapa, ako je papa živ ne mogu postati dva pape, a svojim izjavama Ukrajini i tako dalje pokazuje, jer papa nije osudio za vrijeme rata Hitlera, a ovdje napada Ruse. I profesor Stošić nam je objašnjavao Tao je put bez imena, Tao je put kroz stvarnost, a o Tao ćemo nešto kasnije. Kumpeng je mitska ptica iz manje poznatog spisa taoizma, koji je od Tao Te Činga u svakom slučaju manje poznat, ali je predivna jedna knjiga koja ima onu priču o onom taističkom majstoru koji se probudio, a sanjao je da je leptir. Pa kad se probudio, kaže svojim učenicima, ja sad nisam siguran da li sam ja majstor koji sanja da je leptir, ili sam ja leptir koji sad sanja da je majstor. Trebate ući duboko u filozofiju taoizma, konfucionizma i te drevne Kine da bi shvatili današnju Kinu. Kumpeng, jedna ogromna zvijer, ima tijelo kao riba, baš kao ovaj avion, koji, evo ga još jednom da ga vidite, a ima krila. I on je vrlo usamljeno biće, ali recimo za svoju djecu, za one koje štiti, brine se dok ne budu dovoljno jaki da se sami brane. Njegov let može trajati godinama. Kumpeng je simbol slobode, jednog od najvećih ideala kojem čovjek može težiti. Šta su oni donijeli iz Srbiju? Između ostalog, namjerno kažem između ostalog, jer mi ne znamo da li su u Srbiju stigli i kineski instruktori, i kineski marinci. Kinezi imaju najbolje žene na svijetu snajperiste, sa vrlo preciznim snajperima, laserskim. I donijeli su FK3, ovaj čuveni, vidite ga ovdje. I sad, nedavno je prastari sovjetski dron, koji je u stvari preteča drona, to je besposledna letjelica, preletio 1000 kilometara i pao posred Zagreba. Jedan jako lijep dio Zagreba, Jarundi i Studentski dom, i samo pukom srećom nije bilo poginulih. Cijelo južno krilo NATO-a nađeno je spuštenih gaća, da prostite, a hrvatska vojska mogla ga je samo promatrati pogledom, jer hrvatski ministar obrane rekao da su ga oni promatrali, da su ga pratili, ja kažem pratili su ga pogledom, jer hrvatska vojska ni nema avione. Zato se niko ne mora brinuti u regiji okolo srpskih protuzračnih sistema kad nemaju avione. Nemaju im Srbi šta skinuti. Jedino hrvatska pješadija je dobra kad imaju vježbe s NATO-om, ima najbolje rezultate. Željko Kekić je bio jedan od najvećih tuđmanovih obavještajaca, najvažnijih, vrlo inteligentan čovjek, i kad on nešto priča, treba ga poslušati. On kaže da Srbija ima najbolje pokriveno nebo u Evropi u ovom trenutku. Teško da jedan Srbin može nabrojiti sve oružene sisteme koje Srbija ima. Evo vidite, ovdje ja vam neću Ja vam neću to sačitati, čitajte sami, ali za razliku od hrvatskih kajova koje se stalno ruše u Iraku i nažalost se srušao u Hrvatskoj. Ja sam čim su i Hrvati kupili najavio da to nije, sigurno se to može srušiti. Srbija ima i Pancir, i Mistral, i sve moguće i svoje i tuđe protuzračne sisteme, izviđačko-borbene, bespilotne letjelice, mobilne radare i tako dalje. Od kamova i sad, kad sam ja rekao da Srbija ne može ratovati pred jednom mjeseci i po dana, napali su me da sam ja agent koji je doveden u Srbiju da Srbima kaže da ne mogu ratovati. I rekli, pa nisu valjda ti barjaktari svemoćni. Nisu svemoćni, ali evo, Vučić jedno mjesec dana nakon te moje izjave rekao da dobija barjaktare od Turske preko reda. Oni su se proslavili na Gornom Karabahu, u Ukrajini ih ipak Rusi ruše, ali tamo prave probleme, nisu svemoćni, ali su vrlo opasni. Imate i druge dronove koji se nose u rancu i koji su dronovi samoubice i tako dalje. To je vrlo, vrlo ozbiljno oružje, jer u svakom sukobu, kao što sam već govorio, umjetne ili vještačke inteligencije čovjeka, čovjek je samo njemi posmatrač, u najboljem slučaju pričajući majmun. U svijetu dolaska FK3, ja bi dao premijeru Plenkoviću sugestiju da ni ne kupuje Rafale jer ne bi došli do Slavonskog Broda. A sad Srbini ne mogu rušiti ove hrvatske migove jer oni od Zagreba do Slavonskog Broda se sruše. A FK3 ruši tek od Slavonskog Broda, tako da, ali i Rafale bi porušili. A da ne kažem da je nastala panika kad je Vučić najavio da uzima 12 Rafala, ili barem 6 novih za razliku od hrvatskih koji su već rabljeni. FK3 ima bolje radare i od S-300 i od Patriota, jer su oba sistema slabi na dronove. I zašto ja koji sam protivnik bilo kakvog rata na Balkanu ovako triumfalno pričam o tome? To je poruka NATO-u. Kinezi su rekli ne dirajte Srbiju, ovo nije Kina iz 99. Ajde pustite na Srbiju ove narode okolo pa da vidimo da li će Kinezi braniti ili neće. To je poruka Kine. Evo, to je taj moćni sistem. I sad moramo doći na jedno mjesto koje se zove Solomonski otoci ili ostrva, država u otočnoj skupini srednje i jugozapadnom dijelu Tihog oceana, 1300 km od Australije, 5200 od Kine. Ima oko 650.000 stanovnika, 6 većih otoka i preko 900 manjih. Otkrio ih jedan španjolski moreplovac De Negro u 16. stoljeću, i krajem 19. stoljeća prvo tamo dolaze Njemci, a zatim i Britanci. Zauzeli su to otočje. Tokom Prvog svjetskog rata okupirala ih je Australija. U Drugom svjetskom ratu za njih se bore SAD i Japan. Od 1978. postoje nezavisni. Od 1999. do 2003. trajao je građanski rat. To je bio i etnički i ekonomski, pošto se jedno pleme počelo naseljavati tamo i onda je došlo do sukoba, a nakon toga je više puta napadana kineska manjina. Prošlog mjeseca premijer Sogavare potpisuje ugovor s Kinom o vojnoj suradnji. I zašto vam sad ovo pričam? Pa zato što oni kažu, pa može Ukrajina u NATO, pa vidite da ne može. Znači ne može. Ako može, evo, nek sad uđe. Kao što ne može Ukrajina svojom voljom u NATO, jer ne može Ukrajina biti nož pod grlom Rusiji. Imate onog Amerikanca koji je nedavno pričao priču, da je njegova žena rekla, pa ima Ukrajina pravo ući u NATO. A suprug je odgovorio, da nema, oni su se posvađali. Žena nikako nije htjela popustiti. I uveče on uzima nož i stavlja ga pod jastuk. I kad je žena legla, počela je vriskati i vikala, šta to radiš, ti si normalan, skloni taj nož. A on je rekao, viš kako za svoju sigurnost se znaš brinuti. A to što je Zapad i ostaviti nož pod grlo Rusiji, to može. E vidite, australski ministar vanjskih poslova odmah je reagirao, kaže svaka pacifička nacija ima pravo sama izabrati šta će, ali u stvari nemate, jer Australija je jako zabrinuta što vi puštate Kineze u svoju zemlju. Kao to će destabilizirati situaciju. Zašto? Znači, ako Kinezi dođu u Solomonske otoke ili ostrva, to destabilizira situaciju u Australiji i oceani i na Pacifiku. A ako NATO napravi svoje baze u Ukrajini, postavi nuklearno oružje, to ništa ne destabilizira. 4. ožujak 2021. Bidenova administracija objavljuje dokument. Kina je najveći konkurent u ovom stoljeću. Jedina je koja nas može izazvati kombinirajući ekonomsku, diplomatsku, vojnu i tehnološku moć. Reuters. Uvijek vam dajem njihove izvore. Nikad se ne pozivam na izvore koji nisu skloni Americi. Dalje. Kažu da je kineska ekonomija najveći izazov, najbrže rastuća, ona prelazi do 2028. godine, kaže Gvardijan koji se srozo, koji je objavio onaj sramotni tekst Hararija o tome kako duh Kijeva postaje legenda, Ukrajinci sami rekli ne postoji nikakav duh Kijeva, toliko najvećem pod navodnike svjetskom povjesničaru. Trumpov šef obavještajnih službi je još 2020. rekao, Kina je najveća prijetnja od Drugog svjetskog rata, koja želi ostvariti globalnu dominaciju, uključujući stvaranje biološki superiornog vojnika. Šef glavnog stožera i glavnog štaba, general Danford, rekao je pred Kongresom kako očekuje da će Kina do 2025. postati najveća prijetnja SAD-u. Predložio je jačanje vojska SAD-a kako bi zadržala prednost pred Kinom. Idemo dalje. Soros, znate da u globalnom svijetu postoje globalni idioti koji imaju globalni utjecaj. Svaka sličnost je slučajna. Soros kaže da je Xi Jinping problem jer stvarno vjeruje u komunizam i da oni moraju provesti smjenu tog režima i da ga olimpijske igre u Pekingu podsjećaju na one u Berlinu 1936. Svugdje se on miješa, pa evo ga i u Kini. Hillary Clinton, neki čak kažu da je ona i novi antikrist, možda ne treba pretirivati, tu je teška konkurencija, tu je Mildred Albright recimo isto, koja je nedavno preselila banderi. Hillary Clinton je uputila žestoke kritike Rusiji i Kini iz Pariza, to je bilo pred 7-8 godina, 9, a onda iz Tokija, a onda opet iz Ulambatora, kaže da će Kina bez političke otvorenosti dovesti do nestabilnosti. Ako se Kina bude razvijala bez političke otvorenosti, šta to znači? Primite njihove društvene mreže, pa me onda cenzurira, ja sam konstantno zabranjen na društvenim mrežama, konstantno kad je počeo rat u Ukrajini, oni mene blokiraju. I šta sam napravio? Napravio sam jedan pokus. Uzeo sam tuđi status i objavio sam ga. Taj čiji status nije blokiran, svi koji su podijelili moj status nisu blokirani, a ja sam bio blokiran. Tako oni rade. To je ta njihova sloboda. I ako Srbija ne bude imala svoje društvene mreže, propašće. Srbija mora, već jučer je morala napraviti društvene mreže. 2012. Hillary obilazi niz afričkih zemalja i cilj je zaustavljanje kineskog uticaja u Africi. I vidite prilično vjeran portret Hillary Clinton na ovoj slici. Predsjednik Xi u novogodišnjem govoru poručuje kako Kina mora zadržati strateški fokus kako bi do 2049. godine postala globalni svjetski lider. I ajmo sad nešto o Kini. Ovo nije predavanje o povijesti Kine, niti o geografiji, niti o stanovništvu, jer mi nemamo vremena, to bi trebalo najmanje 30 predavanja, jer Kina je meni jedna fascinantna, neiscrpna tema. Ovdje ćemo samo kratko o tome, čisto da vam napravim neki okvir o kojem pričamo. Jednopartijska socijalistička država, četvrta po veličini u svijetu, Rusija, Amerika i Kanada su veće. Vidite ovdje podatke da vam ne čitam, 1,4 milijarde ljudi, 94% stanovnika živi iza ove linije koju vidite na karti. Samo 6% živi ovdje. Graniči sa čak 14 država, po tome najviše u svijetu kao i Rusija, izlazi na 4 mora, Bohajsko, Žuto, Istočno-Kinesko, Južno-Kinesko. Da znate kakva je duševna država bila kad je izlazila na 3 mora nekad. Od Južne i Srednje Azije odvojena je Himalajama, Mont Everestom, Palmirom, Tijan Šanom, na sjeverozapadu su ogromne pustinje, Gobi, Takla Makan. To nam je interesantna pustinja jer tamo je pred 3000 godina nađene su mumije koje su bijele, koje imaju R1A genetiku koja je vrlo slična u stvari modernim Slavenima. Nama malo na Balkanu manje, ali kod nas ima 20% takvih ljudi i nađena su ocila na jednoj od tih mumija. Na jugu su subtropske šume, sadašnjim tempom pošumljavanja Kinezi će za 300 godina sve pustinje pretvoriti u plodno tlo, jer pustinja Gobi se širi, onda oni pošumljavaju, to je jedna velika borba. Kroz nju protječe 3. i 6. rijeka na svijetu. Ovo je zastava, ovo je grb, ovo je položaj Kine u svijetu, razne klime. Ovo su neke od ljepota Kine, čak iz Avatara one viseće planine su prekopirale od Kine, ovo je jedna pustinja, planinski lanci, vjetroelektrane. Ima preko 34.000 vrsta životinja i biljaka, treća zemlja po biološkoj raznolikosti, 10.000 vrsta gljiva, 23.000 rezervata na 15% površine Kine, podijeljena 34 pokrajine, tu se računa i Tajvan, 23 provincije, 5 autonomnih pokrajini, koje drže gotovo pola Kine, vidite ih ovdje ovom bojom, označene velike pokrajine, ovdje su Uiguri, unutarnja Mongolija i tako dalje, plus Makao i Hong Kong koji su vraćeni u Kinu. Povijest Kine od pekinškog čovjeka, homo erectusa, znači stotinama tisuća godina ovdje ljudi žive. Ono što je interesantno da je ovaj homo erectus, pekinški čovjek, pred jedno 600.000 godina, koliko su najnovija datiranja, mislim Argon Kalijem da su ga datirali, da je on imao i vatru. Još tada je koristio vatru. Čak su nađene i nekakve slikarije dodušene u Kini, tog istog čovjeka. Zemlja sa najdužom neprekinutom civilizacijom, prva je mitska dinastija Sja, koja više nije toliko mitska jer su nađeni neki tragovi. Ona je znači postala pred oko 4100 godina, pa dinastija Shang, koja vlada dolinom Žute rijeke od 17. vijeka. To su zapisi na oklopima kornjača, bakreno doba, najstariji oblik kineskog pisma, pa Zhou koja je vladala do petog, pa onda period zaračenih država, pa dinastija Qin, ona je vrlo važna iako je kratko vladala, zato što su uveli legalističke reforme, izgradili kineski zid, standardizirali pismo, puteve, valute i tako dalje. Nakon toga Han, ona je isto vladala relativno kratko, ali se danas većina Kineza, preko 91% se identificira sa tom dinastijom. Znatno je proširila carstvo, uspostavila je taj čuveni put svile, o kojem će još biti riječ u ovom predavanju, period tri kraljevstva, onda dinastija Sui, pa nakon toga ide poljoprivreda, ekonomija, sistem, veliki kanali izgrađeni i tako dalje, inače najveća hidroelektrana, u stvari brana i dan danas u Kini, širi se budizam, po dinastijama Tang i Sung, kineska ekonomija, tehnologija i kultura ušla su u zlatno doba, raspali su 907. Nakon toga dinastija Sung, bila je prva u svijetu koja je izdavala papirnatni novac, osnovala je vlastitu mornaricu. Ovo je 10.000 godina stara grančarija iz Kine, ovo su kineske piramide o kojima mi nemamo sad vremena da pričamo, vojnici ovi iz terakote, kineski zid, najveća građevina, ožiljak na licu zemlje, drugi najveći je onaj na Pelješcu. A ovo tu je jedna priča koju isto, nažalost, nemam vremena da vam pričam, a to su dodiri Rimskog carstva i Kine. Jedna nevjerovatna priča o rimskim legionarima koji su završili na granice Kine, u jednoj maloj jedinici nekakvih bijelih ljudi koji su ratovali u formaciji riblja kosti, o tome da je nađeno tragovi Rima u Vjetnamu, od toga da smo u Engleskoj našli nekoliko skeleta koji imaju genetiku Kineza u Engleskoj, to su skeleti iz Rimskog carstva i tako dalje i tako dalje. To je priča za najmanje jedno cijelo predavanje. Ovakav je život bio u tom periodu u Kini i onda mongolski veliki kan Kublaj 1271. uspostavio dinastiju Yuan. Prije mongolske invazije Kina imala 120 miliona stanovnika, a onda pada na 60. Tako je bilo strašan taj pokolj. Mongoli su uništili arapski kalifat u Bagdadu, napravili su stvarno, to je bilo najveće kopneno carstvo u jednom komadu ikad i to isto je jedna priča o Mongoliji koju nemam sad vremena da vam pričam, jer mi tema ovog predavanja je da li 21. vijek pripada Kini. I onda jedan seljak svrgnuo tu dinastiju i osnovao dinastiju Ming. I onda Kina ponovo ulazi u zlatno doba. To su stalni periodi Kine iz mračnog u zlatno doba. Ima jedno od najjačih mornarica na svijetu. 1421. godina kad je Kina upoznala svijet. Kad Kina upoznaje svijet, fenomenalna knjiga koja tvrdi vrlo smjelo da su Kinezi čak došli i do Amerike. Da su otkrili Ameriku prije Kolumba, imate čak i neke tragove koje bi to mogli potvrditi. Ali predkolumbovski dodiri Amerike i ostatka svijeta su opet tema za jedno drugo predavanje. Zheng He, kineski admiral, diplomat, moreplovac, od 405. do 433. s flotom od 30.000 mornara, 7 brodova, 120 metara dužine, 50 metara širine, najveći brodovi ikad. I zadnja ova dinastija Qing koja traje do 1912. Pokušali su nakon toga obnoviti carstvo jedan general, ali nisu uspjeli. Ono što nam isto važno da shvatimo povijest Kine su prvi opijski ratovi. Prvi se vodi od 839. između Kine i Britanije, uvijek Britanija, gdje god vi imate ratove, sukobe, imate Britance, šta se desilo? Kina je u tom periodu vrlo zatvorena kroz cijelo 17-18. Stoljeće. Kineski proizvodi, naročito svila, su vrlo traženi na evropskim zemljama. Kinezi ništa ne potražuju od zapadnjaka jer su samo dovoljni, a imaju stroge zakone koji zabranjuju da se kupuje išta sa zapada. I onda u Evropi nestalo srebra. I šta su se dosjetili evropski trgovci? A ima ih navuč na droge. I onda su počeli prodavati opijum i sad je u Kini nestalo srebra jer su kineski narkomani prodavali sve samo da dođu do opijuma. Kinezi su uveli racije, zapljenili preko 20.000 sanduka opijuma, izbije prvi opijumski rat. Uglavnom tu su Britanci onda napali Kineze. Kina tada u cijelom tom periodu prolazi ponovo kroz teško razdoblje, loše žetve, suše, tuča, mraz, doveli su do gladi. 40% stanovništva živjelo je, postalo siromašno, živi od piljevine, čička, mrve, kamen, po toga rade brašno. Umrlo je 4 do 6 miliona Kineza. Banditske vođe udarale su porez na sve, bilo je 623 zemljišna poreza. Neki su se skupljali 36 godina unaprijed, neki retrogradno. Na Solu je recimo bilo 27 različitih nameta, oporezivo se i opijum. Neki porezi u nekim provincijama su bili 100%. 100% recimo na prevoz vozom ili vlakom. Nakon toga dolazi Čang Kai-šek koji pokušava vođa nacionalističkog Komintanga srediti neredna, ali ni on nije uveo bolju situaciju. U takvoj Kini raste Mao, koji je bio sin bogatog zemljoposjednika, odnosno zemljoposjednika srednjeg sloja, koji je dobro proučio filozofiju Kine, Jina i Janga, o kojoj ćemo nešto kasnije reći nešto. Do 27. komunisti i Komintang su saveznici, nakon toga Komintang se okreće protiv partije. Manjina partijskog vrha se spašava, bježi u planinske provincije i osniva jednu slobodnu republiku, komunističku ili sovjetsku republiku. Čang Kai-šek, koji je vodio Komintang, pokušava uništiti kineski sovjet 4 puta neuspješno. Mijenja taktiku, 40.000 vojnika počinje raditi ceste, napada pod zaštitom artiljerije i u augustu i u kolovozu 1934. komunisti se počinju povlačiti. 16.10. kreću u proboj od 370 dana i 10.000 kilometara. Kažu da iz onaj najveći marš, kažu Kinezi, od 10.000 kilometara treba napraviti prvi korak. Prolaze 11 planinskih lanaca, 4 rijeke, to je takozvani dugi marš. 9 desetina polaznika je pomrlo, izgubilo život tokom puta. Da li je ubijeno od stanovnika koji su ih napadali, od vojski, od gladi, od ozeblina i tako dalje. Od 86.000 koliko ih je krenuo, nekih 8.500 je uspjelo se vratiti. Malo je na put krenuo sa svojom vojničkom odorom, jednim kaputom, kapom, 2 deke ili čebeta, čaršavom, gomilom knjiga i slomljenim kišobranom. Ali marš je bio propagandna poruka. Prošli su kroz krajeve gdje je živjelo 200 miliona Kineza, uglavnom seljaka, koji su se počeli priključivati komunističkoj partiji. Samo 14 godina kasnije Mao će proglasiti Narodnu republiku na Trgu nebeskog mira. Crvena armija pobjedila je u građanskom ratu, preživjela japansku okupaciju. Kad su prolazili, pogledajte koje su bile, to da shvatite filozofiju Kine, 8 njihovih točaka pozornosti. Pristojne kad govorite, pošteni pri kupnji i prodaji, vratite sve predmete koje ste posudili, platite naknadu za sve što ste oštetili, nemojte udarati ili psovati druge. Takvo je bilo pravilo za tu vojsku. Nemojte oštećivati usjeve, nemojte uznemiravati žene, nemojte zlostavljati zatvorenike. To je put Dugog marša kako izgleda. Ogroman, ogroman put, nezamisliv čovjeku. Najveći podvig tokom Dugog marša bio je što ovaj most bio porušen, odnosno postali su ovi konopi, ali nije bilo, oni su ove sve daske srušili, a trebalo je preći rijeku. Kineski borci te kineske crvene armije, su na rukama prešli ovaj most i bombama držali su granate u zubima i bombama napali uporišta i omogućili svoj vojsci da pređe. Ovo je nakon prelaska jedan govor koji je bio tada. U jesen 1948. počinje velika odsudna bitka između Komintanga i Crvene armije. Iako je Crvena armija, znači kineska vojska, bila malobrojnija, odnos je bio gotovo 2:1, komunističke snage pobjeđuju. Od tog udarca se Komintang nikad nije oporavio ako je imao pomoć Amerike i 1. listopada 1949. Mao Tse-tung je proglasio pobjedu. Osnutak Narodne republike Kine, Čang Kai-shek je sa preostalih 600.000 trupa i oko 2 miliona ljudi pobjegao na Tajvan i do danas je to problem. Iako su jedni i drugi Kinezi. Jer oni nisu ko mi, da kad, kao recimo da nastaju nove nacije ko gljive poslije kiše. Vi sad imate u Crnoj Gori novu naciju. To imate ono djed Srbin, otac Jugoslaven, a unuk Crnogoraca, a pravunuk će biti Hrvat. I od tada slijedi kulturna revolucija, prije toga ekonomske reforme koje su u 4 godine odnijele živote 45 milijuna ljudi, što je bilo strašno, a nakon toga kineski ekonomski rast, BDP rastu 11% godišnje, izgrađeni su moderni gradovi, neki sa više od 20 milijuna stanovnika. Narod Han čini 91% stanovništva, ostali 9%, 56 etničkih grupa, oko 2% muslimani, 2,5% kršćani, nije to malo na milijardu i 400 milijuna ljudi. Oko 50% ljudi nije religiozna, bar se tako izjašnjava, ostali pripadaju budizmu, drugim tradicionalnim religijama. Oko 60% stanovništva živi u gradovima i vrlo interesantno u ovoj knjizi Kineski vijek, šta kaže jedan zapadnjački filozof i novinar. Gradovi Kine postali su čisti, zeleni, ekološki puni javnih parkova, sportske opreme za odrasle djecu. Urbani centri su sad prepuni prvoklasnog prevoza, svi ekološki, impresivnih muzeja, koncertnih sala, izvrsnih medicinskih centara i univerziteta. Nema prosjeka, nema siromašnih četvrti, nema bijede. Stranci koji prvi put posjećuju Kinu su šokirani. Kina izgleda mnogo prosperitetnije od SAD i Engleske. Kini nije potrebno 50.000 plus dolara prihoda po glavi stanovnika da bi dobro poslovala, zaštitili svoju životnu sredinu i promovirali visoku kulturu. To kaže jedan poznati zapadnjački filozof Andrej Valčik. Evo tako izgledaju ti gradovi. To su i ogromne gradske konglomeracije po 100 miliona ljudi, recimo Šangaj, neki kažu da ima čak i više od 30 miliona. Kina gradi čak i ove umjetne otoke, odnosno ostrava u Južnom Kineskom moru, koje je vrlo važno za trgovinu. To je čudo što oni tamo od nekog grmada naprave cijeli otok. Ne moram pričati o kineskoj tehnologiji. I filmovi. Zov heroja vam preporučujem. Operacija Crveno more je fenomenalan film. I možda najbolji vam je Ip Man. Imate 4 dijela. To je učitelj Bruce Lee-a, čuvenog Bruce Lee-a. Ovo je njegov učitelj. Film je fenomenalan. Ko nije gledao, nek pogleda sva 4 dijela, s tim da je 4. možda već komercijala, u 3. sam plako, koliko je tužan, a prva 2 su fenomenalna. I sad moramo objasniti filozofiju koja stoji za svega ovog. A to je Tao. Jedna uzvišena spoznaja, jedan put bez imena. Šta je Tao? Teško izreći neku pametnu definiciju, jer jedan od otaca Tao učenja, Lao Tse, rekao ona najdublje. Tao je put bez imena. Čitajući njegovo remek djelo, i remek dijelo kineske i svjetske književnosti i mudrosti, Tao Te Ching, a imate najbolje izdanje tu u Srbiji Tao Te Chinga, tamo još iz Jugoslavije, ne možete se ote dojmu da stojite pred nečim uzvišenim, nečim što nadilazi i naše slutnje i tamo bez kraja. Pred nečim većim je od same vječnosti. Znate kako kažu, kad mudar čovjek čuje za Tao, on ga vježba. Kad budala čuje za Tao, budala se smije. Kad se budala ne bi smjela Tao, Tao ne bi bio Tao. U kineskoj kulturi, religiji, filozofiji, Tao je postao prepoznatljiv simbol kroz yin i yang. 2 procesa, jedna sila u stalnom kretanju. Svaki od 2 polariteta sadrži u sebi onaj drugi. Uvijek se traže, uvijek se nadopunjavaju, uvijek su tu. U igri 10.000 bića. Od izvornog taoizma razvija se popularni, a onaj izvorni i danas pljeni pažnju umnih ljudi. Termini kao te, wu wei, yin i yang, wu wei, nemiješanje, ali ne pasivnost, ne ljenost. To je ono što Kinezi rade, to je njihova politika nemiješanja. Kinezi dođu u Srbiju, daju investiciju, se ne miješaju u srpsku vlast. Malo umova prodire u njihovo stvarno značenje. Je li taoizam onda neka komplicirana religija? Kao prvo, taoizam uopće nije religija, nego način života, stav prema životu i stvarnosti. Popularni taoizam, misticizam, besmrtnici koji lete na leđima ždrala i tako dalje, to je religija, ali izvorni taoizam nije. Jer taoisti kažu ime koje se može izreći nije vječno ime. Nikad čovjeku više nije bio potreban put bez imena kao danas. I nikad čovjek više nije bio udaljen do Tao kao danas. Cijeli sistem se njaginje sve više i više, jer je ludilo čovjeka, materialističko, ateističko ludilo sve veće i veće. Brod u oluji u sablasnoj noći sudbine. A Lao Tse nas poziva da uživamo u neposlima, da kušamo neokusivo. Zato jer mudrac dolazi bez odlaska. Tao se pojavljuje sami sebe kao pun mjesec na nebesima, blistavi sjajem od ljepote, kako kaže jedan drugi otac taoizma. Ali ako živite u skladu s vječnim putem, smatrat će vas za neradnika ljenčinu, jer ne sakupljate krhvatine lažnih vrijednosti. A ja vam tvrdim da je tao bolje od bilo čega materijalnog. Ljudi koji nisu prosvjetljeni, onaj koji je u tao izgleda kao onaj koji se uzdiže i pada, postrčao kao brod na valovima. Drevni mudraci su upražnjavali tao, hranili se taom i puštali da se stvari odvijaju. To ono samo otpusti kad ti kažu. Nisu se uplitali, Wu Wei, to je kineska politika. Današnji čovjek krši sva ta pravila, jer se upliče na sve strane, proglašavajući sebe božanstvom prirode, a jedino što postiže je sve veći mrak i svijeta i propadanje čovjeka. Zapadnjaci bi sve razvalili, glavom kroz zid. Zapadnjaci bi Boga objasnili, a tvrde da nema Boga. Wu Wei ne znači ne raditi, ne znači biti ljen, znači ne uplitati se u prirodne procese realnosti. Meditiraj, sjedi ispred planinskog vrhunca, sjedi danima, samo promatraj dok ne postaneš ogledalo. Wuxin, duh koji zrcali, dok ne postaneš samo dio prirode, idući sve dublje ka konačnoj realnosti jednoga. To je ono što u taoizmu kažu, sjedimo sami, planina i ja, dok ne ostane samo planina. Meditacija je život u skladu s prirodom onog koji je u tao, koji je na putu dovede u stanje da zaboravlja na sve, na svu parcijalnu stvarnost, na fragmente materijalne biti, na krhotine, ega i lažni sjaj taštine. Zaboravlja čak i na sebe, pa i na sam zaborav. U tišini bez kraja, tada na jedan put otvaraju mu se vrata i beskrajna pučina. Mudrac doživljava stanje jedinstva gdje on samo jeste, to je življenje, sve drugo je iluzija življenja. Igra 10.000 bića, Matrix, konačna realnost, biti, samo biti, golemo otkriće, da smo dio daleko veće realnosti koja nadilazi naše snove i žudnje, da smo dio daleko veće sudbine, potočići koji se uljevaju veliku rijeku koja iz početka divlja i brza kroz klisure i planinske vrleti, baca se nispolno razbija o klisure. Huči kroz tamne kanjone, ali kako se spušta u dolinu, umiruje se kroz doline vijuga, svoj biti i sudbini. Beskrajnom oceanu, na ušu oceana, čini se da se rijeka više i ne pomjera. Ja sam se naježio kad pričam o tau, a zamislite zapadnjački mentalni sklop. Ovo je recimo zalazak sunca u rijeci, za mene najljepši zalazak sunca na svijetu. I pogledajte, kad gledate ovaj zalazak sunca, onaj trenutak, kako mi objasni jedan taoistički mudrac, onaj trenutak kad vi shvatite da gledate zalazak sunca, uživate, više niste u tau. U tau ste onda kad ste uronjeni i kad ni ne mislite na to, kad samo jeste. E sad napravite analogiju toga i darwinističke filozofije, materialističke, ateističke, freudovske, koji su čovjeka sveli na majmuna i kojeg je čovjek sveo na seksualni nagon. Koliko je filozofija Kine uzvišenija i zašto će Kina osvojiti svijet? Kako funkcionira Kina sad kad smo shvatili temelje Kine? Svakih 5 godina partija održava kongrese na kojem se iznosi politička agenda do idućeg kongresa. Biraju se predstavnice Centralnog komiteta, 371 član, Politbira 25 i glavnog odbora 7. Izbor je tajnovit, ne zna se kako protiče to biranje, međutim tamo jedna selekcija, pošto imate milione ljudi koji su u komunističkoj partiji, onda samo najbolji izlaze jer više partijska knjižica ne znači ništa. To bi bilo dobro da svi Srbi uđu u SNS, onda bi i tamo bila selekcija. Znači, to je šala normalno, nemojte, ja vam ne preporučam da ulazite u stranke kako hoćete. Dakle, delegati njih oko 2000 biraju se na raznim mjestima, naselja, općina i onda oni prolaze sve te nivoje. Ne može neko, kao što kod nas na zapadu dođe Soros, dođe Catherine Ashton, dođe, kako se već se ne zovu sve, ja im ne znam više imena, Ursula von der Leyen i tako, Ardelina Baerbock, Jean Michel, ne može čovjek ni izgovoriti imena. I onda on postavi koga hoće. Ne, tamo je žestoka selekcija. Desetljećima se pripremaju za funkciju. Vrline kao čas su izuzetno bitne. Očekuje se od najviših predstavnika da budu potpuno čisti bez afera. Znači, otpadaju gotovo svi političari na našim prostorima. Oni su jednog od glavnih svojih političara koji treba biti novi predsjednik zatvorili radi korupcije doživotno. Jer tamo dobijete doživotni zatvor kad se bavite korupcijom. Što kaže jedna baba iz Rijeke, a korupcija je krađa. Predsjednik Xi kaže, revolucionarni lideri nisu bogovi, nego ljudska bića. Ne možemo ih štovati kao bogove ili odbijati dopuštenje ljudima da ističu i ispravljaju njihove pogreške samo zato jer su bili velike ličnosti. Vidite kako zdrav stav. Niti možemo izbrisati njihove povijesne podbige samo zato jer su činili pogreške. I tako Srbi trebaju nastaviti između ostalog i prema partizanima, jer su mnogi Srbi bili iskreni partizani, ne računajući onu bandu koja je provaljivala u Dedinje. Ali su mnogi Srbi pošteno išli iz toga. Sad vi pitate, pričaš o Kini, a nisi spomenuo strogi lockdown. Međutim, oni to pravdaju, kažu, mi imamo na milijardi 400 miliona 5.000 mrtvih u 2 godine. Amerika koja ima 300 i nešto miliona stanovnika ima više od miliona. Znači, oni imaju manje mrtvih, recimo, nego Hrvatska. Jednostavno drugačiji mentalni sklop. Oni ograničavaju zapadne društvene mreže, jer znaju kako je arapsko proljeće revolucija krenula preko Fejsa, Twittera i tako dalje. To treba i Srbija napraviti. Srbija je trebala još pred godinu dana zabraniti i Fejs, i pred 2, i pred 3, i Twitter, jer na Twitteru uglavnom su samo mrzitelji Srbije. To su najodvratnije stvari koje tamo možemo naći. Srbija mora imati svoje društvene mreže, nikako strane. Pa vi imate centar za Facebook u Hrvatskoj i Hrvati sve gledaju šta srpski političari se dopisuju, švalerišu i tako dalje. Imaju problema s Tibetom i sa ujgurskom manjinom. Međutim, ni tu priča nije crno-bijela. Istina je da su Kinezi vrlo represivni, ali Ujgure koji su muslimani, još Sovjetski savez guro tamo da se bune i tako dalje i tako dalje. Oni čine manje od 50% stanovnika te pokrajine. I ona situacija koja je promijenila svijet i stvorila današnju Kinu, ne možemo uopće naglasiti važnost te situacije, tog događaja. 22.2. zapamtite taj znakovit datum 72. Uslijedio je tjedan koji je promijenio svijet ili nedelja koja je promijenila svijet, kako ga je nazvao Nixon. Kina i SAD su nakon 25 godina totalne izolacije uspostavili ponovo diplomatske odnose. Nastaje ekonomska simbioza iz koje će profitirati obje zemlje, ali i Kina puno više. 7 dana je bio u Kini, samo jednom se Nixon našao sa Maom i onda je Mao rekao, mislim da naš stari prijatelj Čang Kaj-šek ne bi ovo odobrio. Početkom ovog stoljeća, 2000. godina, kineska ekonomija predstavljala je svega 3,6 globalne, danas već blizu 18. 2021. Kina postaje najveći trgovanski partner Evropske unije, najveći je kreditor SAD-a, proizvodi više zlata nego bilo koja druga zemlja ga uopće ne izvozi. Zabranila je kriptovalute, gradi milione stambenih jedinica. Formirala je Azijsku infrastrukturnu investicijsku banku sa još 20 zemalja gdje je Kina glavna, jer glavne institucije kojima Zapad maltretira svijet su MMF, Svjetska banka, i sad Kina ima konkurenciju, kao i banka BRICS-a. Osnovni kineski gospodarski koncept, ekonomski je put svila jedan pojas, jedan put, u koji ulaže $1 biljon i pozajmlje još 8 biljona. Znači ona gradi infrastrukturu u drugim zemljama, ali to je posuđeno. I ako ta zemlja ne može vratiti, recimo, Šri Lanka luku, onda ta luka postaje kineska. Spominje se brojka od 68 zemalja koje zajedno predstavljaju čak 65% svjetskog stanovništva, trećina globalnog BDP-a. Kina će biti veliki graditelj, proizvođač i dominator, a Rusija njen akter za stabilnost. Podjednako ulaže u pomorski put svile, koja je manje poznata verzija ovog koji ide po kopnu, i isto tako, Kina ima jako puno već BDP-a, već oko 10% od tog plovnog gospodarstva. Radi i polarni put svile. I vidite, zašto taj put svile? Ovo plavo je, ako vam američka flota zabrani prolaz tuda, imate još nekoliko alternativnih puteva preko tog puta svile. Amerika više ne može biti svjetski hegemon. Ovo tu su njihovi brzi vlakovi koji idu 100 km/h. Zašto se Pentagon nada da postoje vanzemaljci? Ovo je poznata ova snimka koju je Pentagon ispustio. Ova letjelica se ponašala protivno svim zakonima fizike. Ako je ovo kineska letjelica, onda Amerikanci mogu dignuti bijelu zastavu. Ne postoji ništa na zemlji što može oboriti ovu letjelicu. Mi ne znamo da li je to vanzemaljska, Pentagon sugerira, ili je kineska ili ruska. Šef MI6-a, Richard Burr, čim je došao na čelo MI6-a, i rekao da je zabrinut zbog kineskog razvoja umjetne inteligencije. I on kaže, na temelju intenzivnog razvoja sajber kapaciteta, tokom zadnjih 5 godina, oni kažu da Kina već danas možda posjeduje sposobnost globalnog nadzora. On kaže, naši neprijatelji ubacuju novac i ambicije u savladavanje umjetne inteligencije, kvantnih računala i sintetičke biologije. Znači, to su ta 3 područja, kvantnih kompjutera. Zato jer znaju da im vladanje ovim tehnologijama daje konkretnu prednost. Kina je gigant i u svemiru, vraća kapsulu bez problema sa 3 člana na zemlju, lansira satelite, ima ih preko 70 koji služe za vojne potrebe. Od 76. niko nije digao raketu više od 10.000 km, Kina je uspjela. Sletjela je u zaljev duga na mjesecu, postala je tek druga zemlja koja je spustila vozilo na Marsu. Osim Curiosity, jedino je Kina ovo vozilo koje je nazvalo po bogu Vater, vidite ga ovdje, spustila. Kažu Kinezi čak i da Maskovi SpaceX sateliti služe špioniranju kineskih svemirskih kapaciteta. Američki dužnosnici predviđaju da će Kina u ovom desetljeću preuzeti dominaciju svemiru. Kažu, razvijaju se dvostruko brže od Amerike. Formirao je fond od 22 milijarde dolara da smanji ovisnost o čipovima, zato što jedva 16% svojih poluvodiča proizvodi. I to jedva u svu muku. Kupuje britanske kompanije za proizvodnju čipova, kupuje švedske, planira sad izgradi 10 nacionalnih istraživačkih laboratorija, svaki s drugim fokusom, za umjetnu inteligenciju u Šangaju, za kvantno računanje i tako dalje. Planira otvoriti oko 100 novih tehnoloških centara i 100 dodatnih visokotehnoloških industrijskih parkova diljem Kine. Ima superkompjuter duplo brži od najbržeg američkog. Vidite ga ovdje. Pogledajte kako je to čudo. Oni su još pred jedno 15 godina, ja se 10-12 koliko je bilo, ukrali cijeli internet, bili na, čini mi se, pola sata. Američke obavještajne službe objavile su dramatičan izvještaj. Kina ima velike ambicije na području razvoja vještačke inteligencije i drugih naprednih tehnologija. Mogla bi nas nadjačati i to ne samo u vojnom sektoru. Uz sajber prostor i svemir Kina osvaja i duboko more i Antarktik zbog brojnih minerala koji se tamo oslobađaju topljenjem leda. Oni mogu modificirati vremenske uvjete. Sjetite se na onoj prvoj olimpijadi u Kini 2008. Jedna kap kiša nije pala. I to rade tako što posebne supstance ubacuju u zrak i vazduh, mijenjaju mikrofizičke procese, to se zove sijanje oblaka. Pojačavaju zgušnjavanje kapljica vode koje su, ako su dovoljno teške, padaju u obliku kiše. To je bitka za vodu. Više im niko neće moći oduzeti ni vodu, jer 28.000 rijeka im je nestala zadnjih desetljeća. Moderna vojska ključna je za našu nacionalnu sigurnost, kaže kineski predsjednik Xi. Cilj je sustići američku vojsku do 2027. Proizvela je nevidljivi lovac, vidite ga ovdje, koji je konkurencija F-35 Raptoru. Radi nevidljive bespilotne letjelice. Izgradila je jednu repliku američkog nosača aviona usred pustinje, samo da bi pokazala šta mu mogu napraviti kineske rakete. Uspješno je lansirala hipersoničnu raketu, tu su ispred Amerike, koja nije uspjela. Američki admiral kaže, kineski razvoj nuklearnog i konvencionalnog naoružanja jednostavno ostavlja bez daha. Uskoro će biti u stanju vršiti prisilu. Imaju terminator za dronove, jer dronovi su danas zvijezde modernog ratovanja. Kad oni napadnu roju, oni imaju radar koji se nosi u rancu. Može detektirati najmanje dronove. To su oni koji se zabivaju poput noža. Evo, to je kineska vojska. Imaju sad i super nosače aviona, nevjerovatne, završavaju jedan koji će biti najbolji na svijetu, po veličini treći, ali imaće jedan sistem za ispaljivanje aviona. Još 2011. tadašnji kineski predsjednik je pozvao mornaricu da se pripremi za rat. Evo, to su njihovi nosači aviona. Njihova vojska kopnena najveća na svijetu, budžet negdje oko 155 milijardi dolara, američki negdje oko 600, tako da čisto da znate red veličine. Imaju skoro 9150 tenkova, 4800 borbenih vozila, evo koliko topova, artiljerije, možete to čitati. Skoro 3000 letjelica, 1230 lovaca, mislim, to je nevjerovatno. Možete to da vam ja sve to ne čitam, kakve oni imaju snage. 714 plovila, tako dalje. To je Kina. E sad dolazimo na današnju situaciju. Čuveni William Engdahl, jedan najveći svjetskih intelektualaca, kaže niko u Washingtonu, i to još 2011. A sad je bitno da vidimo gdje smo danas, da li idemo prema nuklearnom ratu, prema ratu većih razmjera u Evropi. Niko u Washingtonu to danas ne želi priznati, isto kao što niko u Britaniji prije 100 godina nije želio priznati da je Britansko carstvo pred propašću. Sva ova događanja za cilj imaju održati jednu svjetsku supersilu, Ameriku, odnosno Britaniju i Ameriku zajedno, koja želi svoj utjecaj nametnuti cijeloj planeti. I on kaže da su vođe revolucije arapskog proljeća, Tunisu i Egiptu, trenirane u Beogradu. Aktivisti Kanvasa iz skupine Otpor su ih trenirali. Ljudi su mislili da je to nekakav narodni, spontani ustanak kao i 5. oktober. To kaže Engdahl. 2011. Prekretnica je Sirija. Sirija je grobnica unipolarnog svijeta, znači svijeta gdje vlada samo Amerika. 29.9.11. Rusija i Kina UN-u o Siriji žestoko protiv sankcija, vidite ovdje, znači konstantno 2011. i 2012. Kina i Rusija ulažu veto protiv rezolucija, protiv sankcija. 18.2.2012. američke bespilotne letjelice iznad Sirije, inače Nobelovac Obama je ubio preko 2000 ljudi dronovima, a dobio je Nobelovu nagradu za mir. I 31.8.2013. dobitnik Nobelove nagrade za mir Obama dobio je jer je htio mir. To je kao da ja dobijem Nobelovu nagradu za medicinu jer sam htio naći lijek protiv raka. Održao je govor i kaže: odlučio sam, napast ćemo Siriju bez odobrenja UN-a Vijeća sigurnosti, ali ćemo tražiti dopuštenje Američkog kongresa. Zašto bi Obama napao Siriju, koja je zemlja koja je bila najliberalnija islamska zemlja, za koju je Papa Ratzinger rekao da je zločin izvoz oružja islamistima u Siriju, što su između ostalog radili i Hrvati i Srbi, i zemlja gdje žene nisu morale ići pokrivene ako nisu htjele, napadaju takvu zemlju. Ona u američkom dvorištu, ko što je Ukrajina u ruskom, jer su Sirici i Amerikanci isti narod. Pogledajte Bašara el-Asada, doktora oftalmologa, koji je i onda, kad mu je islamska država, kad mu je ISIL, Azov i ISIL Evrope, kad mu je ISIL bio u kvartovima glavnog grada Damaska, i dalje je bio obrijan u dijelu kravati. A pogledajte Zelenskog kako izgleda. Ne zna se čovjek obrijati. I onda dolazi decembar 2013. Rusi su spriječili rat u Siriji, odnosno američku intervenciju na Siriju rat nisu spriječili, ali su počistili islamiste. I onda ukrajinski premijer Azarov najavljuje: pripremamo veliki ugovor o strateškom partnerstvu s Rusijom. Tako je počelo. A onda Januković se vraća iz Pekinga s 8 milijardi dolara investicija. Ukrajina od najsiromašnije zemlje krenula bi u razvoj. Kinezi i Rusi su rekli: pripomoćemo. Nema sumnja, ako Kinezi daju 8 milijardi dolara, ne može to Januković spremiti u džepi. I ta lopovska oligarsi u Ukrajini. Kinezi paze na svaki dinar. Isti dan proeuro protestanti, ovi iz Lavova, zapadnjaci i galičnici, najavljuju marš miliona. U jednom ogromnom gradu kao što je Kijev skupili su 100.000 ljudi. To je kao da se u Beogradu skupi jedno 30.000. To je puno i nije. Ruše izabranu legalnu vlast. I nakon toga nijedna vlast u Kijevu nije legalna, jer su zabranjivane ruske stranke, progonjeni ljudi koji su bili za suradnju s Rusijom, zatvarani, ubijani. Bugarska manjina je čak progonjena, o čemu mi je pričala jedna Bugarka. A te godine veliko Galupovo istraživanje, 64 zemlje svijeta, Amerika je najveća prijetnja svjetskom miru. Srbi su recimo stavili Albaniju na drugo mjesto. To je ono crazy Serbs. I tu počinje sukob. Ovo je Viktorija Nuland koja dijeli kolačiće. 2014. nastavlja se ovo što danas vidimo svojim očima. 5 članica BRICS-a potpisuje ugovor o pokretanju razvojne banke, koja bi opet bila protuteža MMF-u i onom, jer vas Zapad drži preko novca. Osnovni koncept kineske vanjske politike je zajednica zajedničke sudbine čovječanstva, tako oni to zovu. Kineski predsjednik kaže: svijetu treba pravda, ne hegemonija. Ovakav globalni poredak je neodrživ. Kina ističe važnost 4 aspekta, možete ih ovdje pročitati, sve se svodi na to da se Wall Street, MMF i sve te organizacije da više nemaju monopol, evo, ukratko. Kina je jedina zemlja koja u vremenima kad su ljudska prava postala snažno političko oružje, uzvraća Americi na isti način. To bi trebala i Srbija napraviti. Kad Amerika ili Britanija naprave proglas o stanju ljudskih prava u Srbiji, Srbija treba vratiti izuzetno loše stanje ljudskih prava u SAD-u. Toj zemlji jednostavno više ne dozvoljavaju, kažu Kinezi, da moralno, politički i pravno djeluju diljem svijeta kao suda za ljudska prava. Kina ima 96 konzulata, Amerika 88, znači više od Amerike. Preuzela i diplomatski primat u svijetu. Ovo je predivni kulturni centar kineski u Beogradu. U srpnju 2019. 22 zemlje pišu, nagovoreni vjerovatno od Amerike, pismo protiv Kine UN-u, gdje kritiziraju kao ponašanje prema Ujgurima. A onda 37 zemalja potpisuje pismo, među njima i muslimanske zemlje koje staju na stranu Kine. Još 2014. Kina je optužila zapadne zemlje da potiče ekstremizam na Bliskom istoku. Zatražila je suđenje na zločinima civilima u Afganistanu. Zabranila je britanski BBC. kad su Britanci zabranili kinesku televiziju. A kad su ih Britanci prozivali radi protesta u Hong Kongu, Kina je odgovorila, ovo su besramne izjave, pa za vreme vaše kolonijalne vlasti ljudi nisu ni smjeli protestirati. Znači, sad je bolja situacija, mogu protestirati i dobiti batine, a prije nisu ni smjeli izaći na ulicu. Nisu smjeli imati oružje, zato su Kinezi razvijali u Hong Kongu borilačke vještine. To što vidite u filmu Ip Man, ako ga budete gledali. Kad su 2014. izašle na video informacije o tajnim cijenim zatvorima, bio jedan u Rumunjskoj gdje su mučili ljude, Kina kaže, licemjerni ste i više nemate prava drugima držati lekcije. Kaže, NATO se treba raspustiti baš kao i Varšavski pakt. A po pitanju rata u Ukrajini, Kina će uvijek biti na pravoj strani povijesti. A da ne kažem da su se Saudijskom Arabijom dogovorili o prodaji nafte u Juanu. I sad dolazimo na Filipine. Filipini su zemlja koja već 100 godina se bori protiv onog što im radi Amerika. Filipine je zauzela Amerika kao dio ratnog plijena kad su pobjedili Španjolsku pred 130 godina. Filipinci su se pobunili, a američka vojska je pobila oko 600.000 civila. Američkim vojnicima bila je dana naredba da pucaju na sve što je starije od 10 godina. Američki predsjednik tadašnji kaže, nismo ih mogli ostaviti da vladaju sami sobom, Filipinci, nisu oni sposobni za vladavinu, bez nas bi uskoro zavladala anarhija i besvlašće. Međutim, za vrijeme rata Manila je žestoko bombardirana, skoro najgore, osvajaju Japanci Filipine, onda ponovo dolaze Amerikanci, oslobađaju Filipine i sad kako su oni vladali, pošto Filipinci ne mogu vladati sami sobom, počinje bujat prostitucija, kriminal, društvene strukture se raspadaju i 99. pod pritiskom naroda Amerikanci se ko falu povlače iz Filipina, međutim, vojne vježbe u Filipinima su toliko česte da su Amerikanci praktično stalno prisutni. Stalno guraju brodove filipinske da se sukobljavaju sa kineskim, a Kurt Campbell, koordinator za regiju Indo-Pacifik, jednog trasta mozgova, kaže, ako me pitate gdje se nalazi mjesto gdje ćemo najvjerojatnije vidjeti neku vrstu strateškog iznenađenja, to je njihova taktika, onda je to vrlo vjerovatno Pacifik. Amerika ima na Pacifiku u zadnje vrijeme permanentno prisustvo, oni se sele svoju moć i svoj fokus na Pacifik, jer kroz Južno more prolazi najmanje 1/3 svjetske trgovine. Potiču Njemce pa i Francuze da šalju fregatu kroz Južno-Kinesko more i provociraju Kineze. Rade neku vrstu Azijskog NATO pakta. Australija ulaže $580 miliona u nadogradnju severnih vojnih baza. Šalju one podmornice na nuklearni pogon. Trudeau, kanadski ovaj premijer, kaže da treba napraviti zajednički front protiv Kine. U Južnoj Koreji su pojačali vojnu aktivnost. 2013. su čak poslali 23. kemijski bataljon. A onda se pitamo odakle pandemije. Iz Malezije poljeću dronovi. Avioni SAD-a, Japana i Južne Koreje stalno ulaze u kinesku zračnu zonu obrane. Europska unija je pod pritiskom SAD-a morala odustati od investicijskog sporazuma Kinom, što će biti kraj Evrope. Japan, koji je okupirano 1945. služi kao američka baza na Kinu. Americi je normalno ne smeta nacizam kad se to radi o njihovim saveznicima, tako da im ne smeta ni kad japanski premijer ode u hram ratnim zločincima, kao što hrvatski političari se idu klanjati ovima ustašama koji su pobijeni od Bleiburga prema Hrvatskoj nazad. Kina ima spanovnu sporu oko Okinave, gdje se nalazi 3/4 američkih vojnika u Japanu, oko Jonagunija, to je jedan fenomenalan otok ispod kojih se nalaze podzemni gradovi. 9.1.2022. ministarski sastanak SAD-a i Japana, zajedno ćemo spriječiti pokušaje kineske destabilizacije. Kaže, Kina predstavlja politički, ekonomski, vojni i tehnološki izazov cijeloj regiji i svijetu. To kažu Amerikanci, guraju Japance, o kojem isto se može napraviti predavanje, isto jedan fascinantan narod. Kina je poručila, oni koji podižu kamenje s Japanom trebali bi paziti da im ne padne na noge. Biden je doduše gafom izjavio da bi zbog Tajvana zaratio Kinu, a s Kinama sličnu je izjavu dao i bivši australski premijer. Kina već godinama poručuje, Tajvan je skitnica koja će se vratiti kući, a ne šahovska figura. Kina mora i bit će ponovo ujedinjena. Nemojte imati iluzije, oko Tajvana nema kompromisa. Kažu Tajvanu, proćete kao i Afganistan, SAD će vas na kraju napustiti. Kaže da SAD ne bi ni stigla reagirati, Kina bi već zauzela Tajvan. Proglašenje tajvanske neovisnosti značilo bi rat. Kineski predsjednik Sin kaže kako se narod Tajvana mora pripremiti za ponovno ujedinjenje i to narod Tajvana i želi. 5.1.2022. tajvanske zračne snage pokrenule su velike vojne vježbe, a Kinezi su im sa 150 aviona nešto ranije ulazili danima u zračni prostor. Kad je američka delegacija u vojnom avionu nenajavljeno stigla u Tajvan, jer oni stalno dolaze u vojnim avionima, odmah su preko puta Kinezi držali vježbe. Kinesko-američki odnosi posljednjih godina su sve gori i gori, protjeruju jedni drugima diplomate, zapljenjuju ambasade. Amerikanci su 1100 kineskih studenta protjerali i kažu da surađuju sa kineskom vojskom, održavaju vježbe u Južnom Kineskom moru, prodaju Tajvanu 2,2 milijarde oružja, osnovali su novi centar CIA koji se bavi samo Kinom, Kinezi optužuju NSA da se infiltrirali servere Huawei-a, zabranila je svojim bankama da koriste IBM-ove servere zbog američke špionaže, SAD optužuje Kinu da je ukrala nacrte najnovijih oružja i uštedila si 25 godina razvoja, da je kineski sajber napad, zbog njih gube milione. A kad je američki ministar obrane bio u Pekingu 2014. oni su rekli, bojite se da ćemo postati prejaki, pa nam zato stvarate probleme, kineski novinari. Rešetari su ga. Amerika gura Litvu na Kinu koja ima samo štete od toga. SAD upozorava Kinu da ne pokušava krimski model u Aziji, prijeti, predsjednik Xi sad može vidjeti s čim se susreti ako napadne Tajvan, ako podrži Putina, ali Kina ne ostane dužna. Kaže, kod nas su sukobi žešći, recimo u protestima, ali nema ubijenih kao u vašem kongresu. Ili kaže, SAD je najveći zlikovac našeg doba. Ili kaže, SAD bi trebao odgovarati za genocid koji je počinjen nad američkim indijancima, čija je populacija smanjena za 95%, laži i obmane su dio vaše reputacije. To Kina kaže Americi. Ipak, 22. veljače 2021. znakovit datum, rekli smo, datum na koji je počela njihova suradnja, Kina je pozvala na reset u odnosima, međutim, Biden je odmah nastavio gdje je Trump stao. Za novu šeficu obavještajnih službi predložio je ženu koja ima agresivan stav prema Kini. U novoj direktivi Kina je nazvana najvećim izazovom, a dobar dio vojnog budžeta orijentiran je za zaustavljanje kineske prijetnje. Čak u Americi sad ovih dana najpopularnija knjiga je Red Handed o tome kako im se Kina navodno infiltrirala u sve pore društva, kako im Kina drži od Hollywooda do političara, da li je to paranoja, da li je to istina, ne znam. Kina je u sukobu i u vrlo lošim odnosima, odnosno tako fluidnim sa Vjetnamom, oko nekakvih nenaseljenih otoka koji su puni plina i nafte, na koje pravo polažu Malezija, Filipini, Brunei i Tajvan. I svako malo dođe do napetosti, 2014. su čak prebijani kineski radnici. U stvari, to je ostavština 1979. kad izbio rat između Kine i Vjetnama, jer je SSR guro Vjetnam na Kinu. Pa su zaratili u Kambodži, Vjetnamci su isto fascinantan narod koji je u par godina pobjedio i Kinu i Ameriku. Odnosi između Kine i Indije su poprilično nestabilni, od 1962. kad su vodili rat, tamo oko ovih himalajskih lanaca, vidite, koji su vrlo važni Kinezima. Od 1962. do danas 15 rundi pregovora nisu našli rješenje i 2020. to možda ni ne znate jer smo bili okupirani koronom i izbio kratki rat, neki 100-tinjak ljudi je poginulo tamo, oko toga onda su ih Rusi pokušali, to je u lipnju, znači u junu je izbila, Rusi su ih u septembru pokušali pomiriti i sad je kineski predsjednik ove godine izjavio budimo, ne predsjednik, nego ministar vanjskih poslova, budimo partnere, ne rivali, nema smisla da se međusobno iscrpljamo jer Amerika gura Indiju na Kinu, Indija ima dobre odnose s Rusijom i to su fluidni svjetski odnosi. Na Pacifiku kineska strategija se naziva niz bisera u okviru doktrine harmoničnog oceana, prema kojoj pomorske sile trebaju surađivati i konkurirati jedna drugoj, ali ne preko konfrontacije i ratova. Kina je preuzela Afganistan nakon odlaska Amerikanaca, sad su tamo Kinezi, glavni talibani su bili u Kini. Sjeverna Koreja i Pakistan su tradicionalni kineski saveznici, mada se u Pakistanu sad jako trese situacija. Imaju čak i dobre odnose s Izraelom, iako im je Iran možda najveći saveznik, a posebno je Kinezima značajan Mijanmar, u stvari, radi plinovoda koji tu da ide, inače ne može dobivati naftu s Bliskog istoka. Kina afričkim državama daje milione, recimo najveći investitor u Zambiji, samo 2 milijarde ulože u iskopavanje bakra. U Džibuti ima vojnu bazu, tamo su inače 4 vojne baze, nije samo kineska. 700 kineskih vojnika se nalazi u Južnom Sudanu, Gambija prekinula odnose s Tajvanom, Južnoafrička republika ne pušta lamu u zemlju, tako i u Africi. U Srednjoj Americi Kina istisnula Tajvan, inače Tajvan tamo bio jak, Panama, Dominikanska republika, El Salvador, počeli su veliki preokret od 2017. pridružili su se Kostariki, znači prekinuli su veze sa Tajvanom. Kina i Brazil imaju pakt o razmjeni valute ako dođu neke globalne financijske krize. U Ekvadoru Kina gradi rafineriju vrijednu 10 milijardi dolara, planiraju potpisati sporazum o slobodnoj trgovini, Nikaragua prekida odnose s Tajlandom i uspostavlja s Kinom, a ona je američki saveznik, a Kinezi planiraju tamo napraviti kanal koji bi bio konkurencija Panamskom. Venezuela im je najveći saveznik, pomogli su ih vratiti u pogon kad su im Amerikanci srušili sajber napadima na energetsku mrežu, dali su im $20 milijardi kad je 2015. pala cijena nafte, uz kinesku pomoć Venezuela je lansirala satelitu u orbitu, Argentina je bila tokom olimpijskih igara u Kini i pridružila se putu svile. A ovo su američke, recimo, intervencije. Sad gledajte kako Kina radi, pomažući, investirajući, a kako radi Amerika. Ubijajući po cijeloj, znači kako rade Sjedinjene Američke Države, ubijajući po cijeloj Latinskoj Americi. SSR i Kina su došli u sukob oko Vjetnama, zato što je Kina smatra da se Zapadu ne može vjerovati, a da se SSR ipak htio sa Zapadom surađivati. Međutim, od 2001. ti odnosi stalno rastu prema napred. Potpisali su sporazum o prijateljstvu i suradnji, pojas vječnog mira. 2014. nakon dugih 10 godina pregovora, Gazprom i kineski, taj CNPC, potpisuju plinski sporazum o iznosu od čak $400 milijardi, prema kojem će Rusija snabdijevati Kinu plinom idućih 30 godina. Nakon uvođenja sankcija Rusiji, Kina izjavlja da je spremna zamijeniti sve evropske investitore, te ulaže $3 milijarde samo izgradnju luke na Krimu. Gradi najveću pomorsku luku u sjeverno-istočnoj Aziji na ruskoj obali preko puta Japana. 2019. potpisuju niz ugovora i počinju s implementacijom dugo pripremanog plana za obilaženje američkog dolara, to je isto vrlo važno. Pokreću plinovod Moć Sibira, a drugi je Altaj, znači imaju 2 plinovoda koja će pokretati. 2021. je trgovinska razmjena porasla za 23% između te 2 zemlje. Kina izjavila da je glavni uzrok krize u Ukrajini rušenje legitimne vlade, podržala rusku vojnu misiju u Kazahstanu, poručila kako se Moskva i Peking moraju zajedno boriti protiv obojenih revolucija kao i protiv 3 zle sile. Bez obzira šta se u svijetu događalo, uvijek ćemo biti prijatelji. Rusija i Kina su jedinjena poput kamena, kažu Kinezi. U veljači, februar ove godine upozorili su da NATO treba prestati sa širenjem. Ovako izgledaju njih te 2 zemlje zajedno, a i Mongolija koja u sredini je u sferi njihovog utjecaja. Iz godine u godinu Kinezi i Rusi održavaju zajedničke vojne vježbe od Urala preko unutarnje Mongolije, gdje je bila cijela Šangajska vojna organizacija za suradnju, do Južno-Kineskog mora, Japanskog mora. 2021. su zajedno prošli kroz tjesnac koji razdvaja japanske otoke. Ove godine su im se Iranci pridružuju vježbama na Bliskom istoku. 22. Putin je zaključio sporazum o promjeni globalne paradigme. Počinje sukob između ruskih plinovoda i američkih LNG terminala za ukapljeni plin ili gas. I šta je problem? Evropa se hoće skinuti sa ruskog plina, ali ne može. Zašto ne može? Čak i kad je Evropa htjela američki LNG, taj plin, ukapljeni, šta bi se desilo? Nema dovoljno terminala za prihvat, imate jedan u Omišlju. A čak i kad bi imala dovoljno, Amerikanci nemaju dovoljno terminala za isporuku. Znači, nerealno je da u idućih 10-15 godina se Evropa skine s ruskog plina. Kinezi su većinski vlasnici luke Pirej, Srbija je Kini privlačna za javne i privatne investicije, te kao kargo, odnosno polazna točka i logistika za kinesku robu prema evropskim zemljama. Hoće li se to realizirati, ovisi o Srbiji, ja zagovaram da uđu kineske investicije, jer ako Kina osvaja svijet kao Amerike, onda onako nemamo šanse. Ako nije kao Amerika, ako se bazira na filozofiji taoizma, onda Srbija još puno više mora s njom surađivati. Nažalost, ne mogu isti savjet dati Hrvatskoj, jer Hrvatska radi ono što je Brisel kaže, mada su Pelješki most izgradili Kinezi. Prije su Kinezi završili Pelješki most, nego Hrvati pristupne ceste. Tako vam je to. I sad gledajte ovo, ovo je Luka Bar, koja bi brzom prugom bila spojena na Beograd pa na Budimpeštu. Moj san je da se Crna Gora vrati kući, jer šta je Crnogorac koji nije Srbin? Znate, neću se izražavati ružno. I sad, kad bi se Crna Gora vratila kući, kad bi Luka Bar postala glavna kineska luka u Evropi, a Srbija i Crna Gora glavni kargo, glavna polazna točka za kinesku robu, to bi bio ogroman razvoj. Međutim, Amerikanci ne prestaju provocirati Kinu. U Tajvanu dolaze ovi jastrebovi, 6 zastupnika vojnim avionom, među njima i Graham koji je veliki mrzitelj Kine, koji je poručio kako će Kina skupo platiti zbog podupiranja Rusije i maltretiranja Tajvana. Znači, dođe u kineski Tajvan i provocira Kineze. Kina odmah postala fregate, bombardere i borbene avione u istočno Kinesko more i područje oko Tajvana. Kaže, ovo je operacija odgovor na često objavljivanje pogrešnih signala od strane SAD-a po pitanju Tajvana. Loše akcije i trikovi SAD-a potpuno su uzaludni i vrlo opasni. Oni koji se igraju vatrom zapaliće sami sebe. I uskoro bi moglo svanuti sunce nad Tajvanom. Hvala.